Bravo Piraćanci. Nema panike, nema gužve. Ovo je Miratić Komerc. Cena je 171, 179, 179, gaz 90. Halo. Bravo. Ajde izađi, dečko. Zdravo. Nema gužva? Nema. Gorivo? Ima. Sve? Sve je regulovano. Ali ovako bilo ili nema panike? Bilo je malo, par dana. Bilo je par dana, juči prekriče je bilo gužva. Kolona neka? Da. Sad mirno? Sve okej. Bravo. Znači, dobro je. Nema ni razloga da bude... Nema ni razloga, upravo je to poruka. Kako se zoveš? Miloš. Miloš, evo ruka. Samo radi, napred. Hvala lepo. Napred, Miloše. Je li, Miloše, cene? Jeste menjali ili... Alo, Miloše. Ne, ne, cene su zamrznute do 12. marta. To što, jesu sad svuda is? Za dinar, dva razloga. Dobro. To je to. Pa dinar, dva dinar, 12 litara. Da, da.